Šta me boli u... Ja samo sumnju što sa tri adrese spolja stiže ista priča. U različnom vremenu. Ma ne, to je njihovo mišljenje. To nisu tri adrese, nego ja nisam to su osobe rekao, koje su preko tri čovjeka poslali istu poruku. Ja ne dužim. Ja nisam rekao, nemoj, rekla ti je Tamara, skloni se od Rlija, nemoj združiti s njom. Ja sam samo rekao i sada, ko što sada mislim, jer poznajem Tamaru da. I sedimo i družimo se, ja znam na što je ona mislila. Ono što, malo pre sam obećao, što je mene Đedović prošle godine, nije realno da Matora ima za prijatelja tebe i Luksa i možda Anđelu. Evo za Anđelu, ne kaže za Anđelu, evo ne moraš ti da budeš, neka bude Anđela da je prijateljica. Da. Ne može ona da bude u istom košu ko Tamara. Da. Ili sada Ermina. Ali Matora to nikad ni u jednom trenutku nije rekla. Zato ali to mene buni, znaš. Ne. A može se gledati ovako. Erminu upoznala u reality i izgradila prijateljstvo kroz reality. S tobom izgradila prijateljstvo tako što si joj bivšu djevojku iskaro. Nisam karo. Ti si karo preko putanja. Bio s njom, ali ja joj nisam prijatelj. Dobro. Najbolji. Ni cijedim, ni pijem kave. A što sad mene ti ubacaš? Pa kažem ti primjer. Ne ubacujem tebe. Kažem ti primjer dječja posla. Ej, nemojte me u koš s ovim. Ne. Tomović istim prijateljem kao Bruna. Nikada. Kao Bruna. Nikada. Pa ne može ni ona Dalilu nikada. Kao Tamaru. I ali ja izdvajam kraj. Bruna, kajem, to je moja porodica, moj brat, ali moja prijatelja. Ali veliča u smislu moje prijateljice, ja ću s njom da izlazim na kafe, da pijem, da putujem i ostalo. Me je, devojka plače, rastaje se dobro, sa mnom i to. Kao tvoj prijatelj treba da zna da se ona podrazumijeva u svemu tome. Dobro, pa jebi ga, tako je, žena je mene, brate, čeka me, razumeš i ti. Razumiješ, ne moramo ići na ista putovanja. Okej, njihovo mišljenje poštujem i cenim, ja neću ovdje pričati nisam mnogo, ja za Tamaru ja ću delima. Ja za Erminu kažem. Kažem ja za Erminu kažem da meni to nije normalno. Meni moja mama obožava Sandru Rešić i kući došla kod mene, moji roditelji joj i kola čuvaju i sve i čuje se s njenom mamom i sve. Pa ja i Sandra su ovdje napušavale, mama mi kaže u pozivu pomiri se sa Sandrom. Pritom ne treba i Ljuba Pantović koja nam je itekako prijatelj iz reality, a i tebi i meni. Moj, ovo, moj brat, ovo. Nego trebaš delima da pokažeš pa, kako pa zato što baš pokazujem djelima mi nije jasno, ali... I da ne misli okay. Tako, evo samo još nešto. Kažem, nebitno. Ne znam za Erminu jer ja s Erminom nemam kontakt. Da, ja znam dobre, kako Ermina je promijenila, vjerovatno opet prebacila nešto. Da vam objasnim. Znači, da misli u drugačijem, ne znam kako, ali ne bi onda spominjala Karića i Đedović u smislu, ako nešto treba da veličiš, veličaj to. Razumete o zato čemu zato što su mi jedini prijatelji iz spojnog sveta ovdje koji nemaju dodir sa realitijem. Tako da Anđelo nije ušao i rekao Matoroj, skloni se od Dalile, nemoj se družiš s njom, prestani družiš s njom. Dobro, okej, svačno, nije važno, ja znam koliko ja volim Matoru i... Da, ko zna šta je Ermina mislila. I ko zna šta je Ermina prebacila u svoj glavi, mene to ne zanima. Opet kažem, Tamaru, ženu, djevojku, isključujem iz svega toga jer normalno da ti je prijatelj s polja i da se pogrešno ne shvati. Znači, Tamara, ja ništa nemam protiv tebe, normalno da imaš takvo razmišljanje, samo Ermina mi nije jasna. Ermina je napravila ono što se radi. Kažeš jednu rečenicu na govornici ili napolju ili jedan story, priča se o tome ali, sat vremena. Ali ona je rekla istine. Ne veličaj. Zato ona nije jeste rekla prekini prijateljstvo. Nema veze. Uglavnom... Jel tako? Da. Ona je rekla ne veličaj, nije rekla prekini. I ja isto jedino, evo, ako nisam razumela pogrešno nešto, nek Milan kaže u ponedeljak. Ti si nama tako rekla. Da, ja sam tako i razumela. Neću se zaklinjati apsolutno ni u prijateljstva, ni u ljubav. Reće Milan ako ja grešim. Jednostavno, vrijeme će pokazati... Možda će u životu biti veći prijatelj Anđelo za kome će se moći nešto zamjeriti da je napravio nekad Matoroj, nego bilo ko u životu. To su stvari banalne o kojima se ne raspravlja. Možda će ta Ermina tebi čitav život biti prijatelja, upoznala si u realitu. Možda ja imam prijatelja koji mi je puno veći nego prijatelj iz djetinjstva, a upoznao ga u istražnom zatvoru u ćeliji od 3 kvadrata. Dobro, aj nećemo više ovo. Ljudi, znači, toliko mi se večera sam toliko čula stvari da mi uopšte nije dobro. Ja sam i pitao, nisi na kraju krajeva ti, pitao sam na konto toga, da li smatra Ermina da ne veliča, da Matora ne treba veliča tebe na konto toga što si ti možda ili ćeš biti loša po nju ili zato što si generalno okarakterizirana kao loša u narodu zbog svega što ti se izdešavalo, jel te, u realitiju, jel si, ne znam.
Šta na... Ost... Može i ta treća opcija da razvijem. Napravila 100.000 gluposti sa mnom, s Dejanom, rastava ovo, pa zato te ne treba veliča. Da, to da. I ovo, Konta. Što na primjer, Matore, da li si rekla da Lili ili neko je ovdje da ćeš ići s njom na more? Pa jes, rekla. Ajde si išla sa Marom na more? Ne, pa kraj da. Priče. Pa to sam kraj pričala, priča. Rekla sam. Ja prvi volim Erminu više nego 90% ljudi od prošle godine. Ne, nisam Draga pričala. Draga mi, nije se ogrešila, dobro smo. Pomogla mi je 1000 puta. Dobro, ne bitno, neću više o tim stvarima da pričam. Nevažno mi, znam kako sam prema njoj... Ženska posla. Ja kažem opet, ponovit ću za kraj. Vrijeme je pokazatelj apsolutno svega. Vrijeme će pokazati. Možda ja budem sutra najlošija prema njoj, pa se bude ispunilo. Možda ona ispadne loša prema meni, pa pokaže ona da nije bila prijatelj. A možda izađemo odavde ruku pod ruku i nastavimo naše prijateljstvo i budem joj najbolja od svih. To se nikad ne zna. Ništa da Lila nije loše uradila Mato i obraz, da bi bilo ko šta rekao. Naravno. Da, adresa je prava, loše stojiš vani zbog toga je to. Ostale sve su žvake za seljake i ti za malu djecu. Ostalo, bravo, ostale priče su za malu djecu priče. Ma ne, ma ne radimo ništa sa strane. Ja... E, meni je suludo da pričamo o prijateljstvu sa Matorom. Ja sam s njom od prvog dana ovdje. Žena prošla sa mnom sve i svašta, ja sa njom. Znači, meni je suludo da pričam o našem prijateljstvu. Nismo zaratile, nismo ne znam nija šta napravile. Da sad ja, zbog poziva i što je rečeno, ne veličaj nove prijatelje, da se ja sad nešto ovoliko trzam. Da, povrijedilo me, jeste, to ti moram reći kao što ti meni kažeš. Loše se osjetim. Bude mi glupo, kao ponižena, kao... A to ne utiče na mene, bre! Odvratno, ali ja kad vidim neka tvoju facu, onda želim da kažem da je tvoj izraz lica zbog situacije, tvoje zaljubljenosti, ne zbog te rečenice, i da ti je ta rečenica najmanje bitna u svemu. Da, tako je. Tako da, pored kompletnog razgovora, ovo je naj... Naš zašto? Zato što je reality ideologija, trenutno pričamo o Zadruzi 5. Dođi u reality ili napolju budi, takva je situacija, ostrvi se na Dalilu, to je dobro, poen više, određene ljude potapši, to je normalno, to je u svakoj zadruzi tako, u prošlogodišnjoj, pretprošlogodišnjoj, u svakoj situaciji, to su takve stvari i to je to, nego ljudi se love, ja imam s njom ljubavni odnos i onda je to malo drugačije, da li sam raskinuo, da li sam ju uvrijedio, ona mene, da li smo se razišli ili nismo. Ljudi s polja koji dolaze, ja da ulazim unutra, nemam šta da ne zanima me, ti, čao. Za svako koji je ušao u ovu kuću naknadno, a došao prvi put u reality ili ovako onako ili gleda s polja, ili igra s polja reality. Da, svako koji je ušao, znaš, ono, okej, okay, nemaš lijepe reći, ali... Svako koji je prošle godine gledao ša, kad napiše status da je ša idiot, super. Ko napiše, pa možda i nije to tako... I šta tako, će tebi u životu biti bolje ništa. Zbog toga što ne, mi... Ništa, ne trebamo raspraviti, to je reality ideologija. Ne, nego, Marko, znaš kako kad je bila... Ima. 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 Spolja igre i reality 24 sata. Znaš kako, ja sam možda u narodu na polju... Ćoti, mi će igrati. Evo, ja sam možda bio u narodu na polju... Sekundu. Samo sekundu. Ja sam možda u narodu na polju ili bio onaj super stari Filip kad sam nogom nabio guzicu Dalilu. Sad sam možda najgori jer sam tu. Sa njom. To je takvo gledanje. Ne veličaju, ne stani uz nju, je li ona takva? Napravila to i to. Znam ja šta se hoće pre... Šta je prenesešeno znači. Sad ću samo da kažem stanje mojoj drugarci Matoroj. Evako stvari što je. Od prošle godine ulazi tvoja drugarca Sanja i pristaje jako sa ša. Vas dvoje prekidate odnose kao su bili ranije. Poslije toga tvoja ljubav života ulazi u vezu s Anđelom. Poslije toga, tvoja ljubav života ima seks sa carem. Poslije toga, tvoja ljubav života ima priču da Ermina kad uđe da nju brani, a ne tebe. I staje na Sanju stranu. Tvoja najbolja tradica. Vi ste toliko s ovom mene. Ja sam sve to znala i to je radila iz drugih razloga. Vi ste toliko radili ovdje loši stvari. I družna Pene Kvrnić je toliko nemoralna s te strane da je to katastrofa. To su sve tvoji prijatelji. Gdje si ti najviše patila. Tvoj meni prijatelj. Od ti što si naveo, Ermina, tako je, Ermina nikad nije bila protiv mene, nikad nije radila s mene ništa. Ermina je podržavala Sanju, draga matera. Ermina je otišla na Mića, prvo ne možeš da pričaš tako. Znači, lažeš sada, moram da ti kažem da lažeš. Ermina je otišla na radio i rekla, i ja sam znala, Đedović je znao,
Rešićka je znala, to je drvo je znalo da je Ermina to namerno radila i car je znao da je regurala. Kada je to rekla? Svuda, drvetu, caru, meni, svi. Ja sam znala to, ja sam pustila. Mića, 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 vi si u pravu, sad za Erminu, di si. Znaš šta je u pravu, mogu ti samo reći, ovako, gledaj Đedoviću, vidi ovako, neko će gledati ovako, okej, hoćeš Sanju gurnut nekom drugom da ju makneš od Matore ovo... I pa pusti da se jebe tvoja ljuba Sanjina. Stani sekundu. Evo, pa da, ona je... E, da raspravljamo o realitiju. E, Mića, ne bi to mi je Sanja, da li je car, jebo da si jebo, nema potreba. Da, glupo je, jer ovde stoji da li da pričamo o tome, neću. Ušao ti mi u pola rečenice. Neću zaista pričamo o tome. Za šta? Zato da sam da čuješ da sam u pravu. Vidi, za nešto može se protumačiti. Da ti je prijateljica zato što je tijela Sanju skloniti na takve načine od tebe, a neko drugi će reći, a kako prijatelju, ti kad znaš da će mi to napraviti tumor na mozgu? To govori, to mi kažem. Samo ovako, tako je, samo nešto. Kako to prolazite tako kratkoročno? Da li bi prošlo, da li bi bila... Stani! Da bi bila kratkoročna da u onom njenom ludilu je srčka strepila. Evo ovako, boli me kurac sa misli Filip car i lepi mi. Mića, Ermina je moj prijatelj, Anđ... Evo ovako! Može, može, sada je bar buca bila bi deda. Može. Ali je to kratkoročno odmaganje, dugoročno. Ima pravo, mi ćemo tako kažem. Ermina je moj prijatelj i to je pokazala. Anđelo se kaje. Šaša nikad neću biti dobra kao pre i Filip car mi nikad neće biti najbolji drug. I kraj priče. Care, s tobom sam dobro ovde, ispao si fer za neke stvari, poštujem te zato što je ovo moja najbolja drugarica. Naš odnos može da bude i gori i bolji. Ne možemo biti najbolji drugari. Ša isto tako zna. Ovde smo okej, to ne možemo posle biranja, posle nekih stvari jer ja ne vidim, to sam objasnila pre neki dan. Jedini ljudi iz te priče koje si navio jeste Ermina koja mi je dokazan prijatelj i to što si pričao ne. I Anđelo zato što dečko se stvarno kaje. I kraj priče. Tami, čuvaj stan. Dobro, možemo da idemo dalje. Pa sve kraj, to istina. A pošto je šta je... Svaka čast i hvala ša što je isto poslao i izolaci. E, tako. Okej, kad nisi tako govorila, šta je bilo. Na kraju balade. Ja sam govorio šta je bilo. Ovdje će biti sada kratka priča. Mićo, daj molim te da postoji pitanje. Kratka priča pa je dobro, tako. E, boli me kura za prošli reality i za to. To ste vi samo znao, tako. I da, Mićo, to što ti ne veruješ, ja verujem u reality, prijateljstva. I boli me kura sa meni mama i drugi ljudi ne biraju. I da mi izdaju još 100 puta, takva sam i verujem, imam pravo. I to je to. I boli me kura. Ja vjerujem u ljuda, ne prijateljamo, vjerujem u ljude. Eto. I ja verujem u ljuda Dalilu, u ljuda Dalilu. A, Bože. Ja ne verujem u ništa, zato što se dešavaju takve situacije. Eto, i Ša je napolju, svašta je i rekao i mislio i pričao za Dalilu. Doći ovdje pa je okej s njom, promijenio je mišljenje. Anđelo je svašta rekao u studiju, dao izjavu ovako, imao mišljenje onako. Pa mu je već drugačije čim sjedi 5 sati na zidu. Mala Ana je imala u studiju po izjavama, po svemu, puno drugačije mišljenje od Dalile nego... Ono što je pokazivano, meni je ekranizirano onaj ples, strastveni i druženje i ne znam šta. E, ne mijenjaju se. Mijenjaju se shodno sa situacijom. Kad ti neko kaže da je u ovu pušionicu, ako ćeš ući je loše, ulazit ćeš ovako. A kad ti kaže da je dobro, ideš ovako, rođače. Ne. E, to je to. To je to. Uglavnom, Filip hoće da kaže i ja se slažem sa tim. Kad je neko okarakterisan loše napolju i koga svi, ajde, neću reći svi, većina pljuje, naravno da će novi učesnici ili stari koji ulaze voditi se na osnovu toga šta se piše, priča napolju, a da će... Što se tiče, ja sam to objasnila. Okej, nema veze. Da su napolju rekli za mene da sam dobra, top, zbog svega ti bi došao u sud i rekao da dobra je to. Ne bi, ne bi, ne bi. Pa ja mislim da bi, ali dobro. Ja ne bi. Ti da si imala dobre, ja sam ti rekao, ti da si posle onoga, ali neću sad da zalazim opet. Je li neko rekao, evo primjer, dajem, sad će neko protumačiti loše. Je li neko rekao za Dejana bilo šta lošu izjavu dao u studiju, bilo di? Nije, zato što je u ovoj situaciji Dejan ispo nedužan i neko kome je nanešena šteta. Ali prije toga je možda ispo... U 100 situacija loša, ali to se nije gledalo, jer je ova situacija nešto što je
razumiješ, pokrilo sve neke druge da, stvari. Da, ljudi se uglavnom vode mišljenjima većine, a nemaju, ja da kažem, tako, na neki način tako, svoje samostalno mišljenje i to je to. I uvijek kada se ulazilo u reality su postojali fanatici, fanovi, antifanovi koji su tom učesniku ukazivali koga treba da pljuje, a koga da podrži, a koga da pozdravi da, i to su činjenice. Sekund. To uvijek postoji. Mene zabavlja ljubo, ko će mene da podrži, ko neće, ne interesuje me uopšte. Ja znam da, da mi je bitno da me ljudi gledaju kako sam ja kao individua prema Bruji, šta me boli kurac, šta Saletu i ostaloj ekipi, tako da neću više da se ponavljam uopšte. Svi da sam neki naravno, manijak, i od tebi kad ja prva, kad sam bio ludak, ono, pa promijenila mišljenje. Ali tvoji postupci su katastrofalni. Moji postupci su katastrofalni, ja stoji, jesu moji postupci prema tebi katastrofalni? Pa ne, ali to kao... Pa ja ti uporno pričam, znači na osnovu, gledaj me, na osnovu kako sam ja prema tebi. Dobro, sad možemo ti ja u tvom i mom odnosu da pričam. Više je njeno ponašanje katastrofalno nego njeni postupci, po meni. Pa ne, postupci... Mislim da je to najviše što je nju ubija, da kažem, što se tiče mišljenja ljudi, razumeš? Svako je podržalo to što ona uradila. U smislu... Nego ponašanje poslije toga, to sam shvatila hiljadu puta, mi je to rečeno. Sama znam da je tako, sama se, da kažem, krivim, neću reći kajem, nego krivim za te stvari, ali tu povratka nema. Ja ispravljam samim tim što nemam komunikaciju, ne ulazim u više u raspravi i ostalom pokazujem jednostavno da želim da ispravim te greške i to je to. Danas, sutra, i ja i ona. I njoj se desilo, i ona je skočila sebi u stomak. I ona je prošle godine gospođa za ŠA napisala status. O, pa joj se desilo iduće godine. Dakle, zbog ono što je radila Dejanu posle. Tako da. E, pa isto to sam ja rekao. To sam ti rekao. Ali njoj prvoj, ja govorim ono što se generalno kod ljudi... To ne znači da se ja vodim napolju, ko šta priča. Ono generalno kod ljudi što se dešava. I ja sam rekao kad je Marko gurnuo onu Spasović, a pa sam ja gurnuo ovu. Pedana. I njemu, njoj se desilo. Pa ne. To je tako. Ja bih igrat futbol da bi znao da je dobar futbaler, kao i što to je tako. Neke druge da. Stvari to je da tako, ali jebi ga, tako je kako nam. Jeste, ali... Polako, imamo tako. Vremena dobro, za sve, već. Mi ajde, grešni i pitan. Da se ispravimo i popravimo, a vi bezgrešni da se možda pokvarite i to je to. Pa ne znam, boga mi, ove sezone koliko vidim, samo sam ja grešna. Imam pitanje... Čekaj, Marko.